Prošle noći ispred ponoći, stranka zdravog razuma napadnuta je s fizičko nasilje na vanarski način. Najprej s jedan kamen, stoji već da ovakav kamen je razbiven prozor na moj kabinet. Pankoviću, molim lepo za kamen. Ispred vas je. To je kamen, ne? Nema veći. Jesi se dogovorili da bude veliki kamen, ne? Pa to je najveći. Čuti, Pankoviću. Evo ja pokazujem samo delić od toga kamena. Šta se događa sada? Gospodin Stanimir upošljen u obezbeđenje izleće u mrak za počinioce i tamo dobiva udarac u gušu. Pokaži gušu. Dobro se. I šta se događa? Iz mraka neko izleće i počinje da me davi. Davi me za gušu i davi. I tako me davi. Izvijam se. Je vam dobro, gospodine predsjedniče? Povređen su mi žice. Izvijam se. Tako svoj stan. Gospodja Tas. Ja sam Danko Savatasić, samohrana majka jednog poluodraslog deteta, trenutno bez posla. Na molbu gospodina Šojića, prihvatila sam da budem na njegovoj listi, jer je on jedini koji uliva nadu. I dok sam potpisivala saglasnost da me stave na listu, dolazi do napada. Kamenica uleće kroz prozor, proleće pored glave gospodina Šojića i za malo ga je usmrtila. Poslije toga su ga davili. Davili su ga, a ja iskačem kroz zatvoren prozor i tom prilikom sam slomila nogu. Samo nogu? Molim? Čudi me da ste slomili samo nogu. Vidi sad ovo. Što je, malo? Jednom sam dolazila tamo i čini mi se da je prozor bar 7 metara iznad ulice. Zato pitam. Jeste, ali ja imam čvrste kosti. Si zadovoljna? Polako tako sve, polako. Gospođa Tasićeva je imala sreće da je prilikom iskakanja kroz prozor pala direktno na gospodina Stanimira iz obezbeđenja, koji je već ležao na trotoaru onesvešćen. Tako je ona spasla svoje koske, ostala samo sa prelom jedne noge, ali je zato da je gospodin Stanimir dobio još dva slomljena rebra. A kako ste vi ostali živi? Polako spitanje, zbog žice, izvijam se, izvolite. Kamen vas je